Ono Lidl, brate. Jao, brate. Prošao Srbiju i prodavali su piliće, piletinu za 130 dinara, 120. Pa to su neke pilići. Pa za ove koji jede u leševe, razumeš? Nije samo da je jeftino. Razumeš, to je ta goveđa filozofija. I on će sutra da izađe na izbore da glasa. Da on odluči o sudbini države. Razumeš? Ja, kakav. I njegov glas i moj glas isto. Je, kakav je to? Šta je to? Ali ta demokratija, to je slika koliko su ljudi, kako je đavo ljude razvalio, razumeš? Ko zna kakav je to neka bolesna, kakav je to pile 130 dinara kilo, vrate, to nešto drogirano, neki hormoni rasta, nešto. To pojedeš i šlogiraš se.